Nama je drago da smo mogli da, kao organizacija Prijatelja dece, zajedno sa opštinom Pirot, zajedno sa ovim odeljenjem, odnosno sa doktorkom koja nam je prošle godine negde napomenula da im je zaista neophodna posteljina. Lokalna samouprava daje ono što može da da, mi smo se potrudili da damo ono što mi možemo da damo. I prvi put ove godine u stvari smo napravili odličnu saradnju sa školom Mladost. Oni imaju radionicu, tekstilnu radionicu o kojoj će Nataša više da vam kaže, ali ono što su uradili, to je zaista divno, zato što su ponudili da na, što bismo rekli domaćinski, da podelimo novac, odnosno da uložimo novac u materijal, a oni su u stvari nama sašili te posteljine, odnosno darivali smo to dečijem odeljenju. Drago nam je da se ove godine svako pomalo je nešto uradio, tako da to ispada mnogo. I to je u stvari negde i deviza Prijatelja dece, kad bi svako po nešto malo uradio, zaista bi za decu Pirota to bilo mnogo. I voljela bi da ove posteljine budu pre svega upotrebljene tako što će više biti na preventivi, neko da dođe ovde da prosto to budu neke neznačajne bolesti, a da je što manje dece na ovom odeljenju.